Zadrugari su začali vatromet na velelepnom imanju i odmah su poleteli iz bele kuće kako bi uživali u magičnom prizoru. Zovite Karića, ovo je Misica priredila za njihovu godišnicu veze, rekao je Frank Bujas. Stefan Karić je doletao ispred hotela i sa osmehom na licu gledao u vatromet, a zadrugari su prišli da ga zagrle i čestitaju mu.